Domaće torte sa lutkom i ne zaboravite na tečno punjenje. To je čak i previše lako. A ja već znam šta ću da radim. Imam predivnu lutku, raščešljaću je, a zatim staviti na stolicu. Posle ću uzeti žele srca i staviti ih u kalup. A sad ću preliti sve želeom. Odlično. A zatim ću uzeti dozator i sipati unutra malo mog džema od jagoda. Jeste videli moj kuhinjski uređaj? Veoma korisna stvar. A sad ću preliti sve džemom. A zatim ću dodati malo mlijeka. A posle žele različitih boja. Odlično mi ide. Još malo i to je to. Sad ću skloniti kalup. Hajde da vidimo šta je ispalo. O, kakva lepa žele torta. Sad ću staviti lutku unutra i gotovo. Kako se zabavno trese ova žele torta. Odakle duva tako jak vetar? U pomoć! Ne brinite, bako. To je stigla moja brza dostava lutke. Da, uhvatio sam. Šta to radite, šefe? Smirite se, bako. Dakle, izvadit ću svoju prelepu lutku i staviti je u tortu. Tako. A usput, tortu sam već sastavio. Sad ću naneti na tortu mnogo krema. O da, odlično. Ostalo je da se sve razmaže. To ću raditi uz pomoć ovog. Svaka mi čast. Inače, moja torta će imati 2 sprata. Da, dobro ste čuli. Dakle, sada uzimam marcipan. Prvo ga treba razvaljati, a zatim odseći višak. Tako je. A sa druge strane ću seći na pola. I zatim ponovo razvlačim. Tako je. Ostalo je napraviti lep uzorak uz pomoć štapića. Odlično mi ide. Čarobno. Sad ću staviti rep na tortu. Eto, sada moje Barbie nisam čovek. Ona je prava sirena. Lepota. I ja sam zadovoljan. Ali to još nije sve. Stavit ću marcipan različite boje u kalupe. Eto, napravio sam različite morske figurice. Uzet ću malo plavog želeja i napraviti lep uzorak. Kada svi ukrasi budu gotovi, onda može da se ukrasi torta. Svaki detalj je predivan. Neverovatno. Ja imam bolju ideju. Istisnut ću što više šlaga. Da, njega nikad nije dovoljno. Kevin, ne preteruješ. Sve leti u nas. Šta je, bako, ne čujem, šlag je tako glasan. To je to. Sada treba staviti lutku. Moja lutka je kartonska, ali svakako lepa. Preko stavljam providan okrugli kalup. A unutra sipam sirup. O da, to će biti mnogo lepo. Aha, još malo. Dovoljno. Ali to još nije sve. Posle ću sipati ljubičaste šljokice. Lepota. Liv, brzo probaj. Da, Liv, prijatno. Wow, vi ste tako brzo napravili tortice. Wow, kakva lepa lutka. Sad ću podići kalup. Sirup tako lepo curi po torti. Ovdje čak ima i šljokica. I jedva čekam da probam to. To je mnogo ukusno. Svidalo mi se. Idemo dalje. Što je to? Žele torta? Tako nešto još nikada nisam jela. Dakle, došlo je vreme da se proba. Ukus je super. A žele se topi ustima. Da, sviđa mi se i ova torta. Dakle, ostala je posljednja torta. Što? To je Barbie sirena? Mnogo je lepa. Dakle, probat ću tortu. O, da. Torta je tako nežna. Divno.
znate šta? Ja ne mogu da izaberem pobednika. Meni su se sve torte svidele. Dakle, svi su pobedili. Čestitam! O, kako lepo! Prva pobeda je zajednička. Pobedilo je prijateljstvo. A sada teži zadatak. Želim prženo jaje, jel može? To je dečiji zadatak. Uzet ću jaja. Bako, pogledaj! Da, ja sam odlučio da meni trebaju najsvežije jaja. Taman, potrebna količina. Hvala, Pile! Dakle, skuvao sam jaje. Kako vruće! Da, sad je vreme da očistim jaje od ljuske. Tako. Zatim treba odvojiti belance od žumanceta. Tako je. A sad ću izabrati najlepšu boju. Uzet ću plavu, da. A zatim narančasta, crvena i zelena. Sada umačem belance u boju i eto, belance se ofarbalo. Bellissimo. Stavit ću sve na tanjir, a zatim ću se pobrinuti za žumanca. Prebacit ću sve u blender. A posle dodati ka njima sirni sos. I ostalo je sve promešati. O da, to sam i hteo. Sad ću prebaciti smesu u poslastičarsku kesu. I stisnut ću svo punjenje na belance. Da, odlično mi ide. Bako, sad će vam sve izgoreti. Šta? Stvarno? A malo sam zadremala. Valjda je sve u redu. Da vidimo. Da, pirinač se savršeno skuvao. Stavit ću malo na tanjir i napraviti od pirinča medveda. Pogledajte kako je sladak. A sad ću uzeti jaje i razbit ću ga. Savršeno. Hoću da napravim kajganu. Treba sve promešati. Aha, gotovo. A moja kajgana je spremna. Stavit ću je na medveda i politi sve kečapom. Gotovo. Ukusno. Šta je bilo, Bako? O ne, ja sam sasvim zaboravio na liv. Sad ću nešto smisliti. Kindera više nema šta da radim. Znam. Uzet ću pakovanje Pringles, dalje jedno jaje i razbit ću ga u teglu, tako. Zatim ću unutra staviti viršlu. Kako lepo miriše. Sada treba sve promešati i malo zagreti. Da, hajde da vidimo šta je spalo. Gledajte, uspeo sam. Ostalo je dodati sos i to je to. A Liv će se dopasti. Šefe, nećemo to komentarisati. Prijatno, Liv. Vi ste se tako brzo snašli. Od čega da počnem? To su šarena jaja. Sad ću probati. Nije loše. Šta je ovde? Wow, meda pod čebetom od jaja. Baš slatko i ukusno. Super. Ostalo je poslednje jelo. Ovde treba viljuška i nož. Wow, to je baš kreativno. Jedva čekam da probam. Jako ukusno. Čekajte, zašto je tako ljuto? Sve mi gori. Ne. Spalila sam sve okolo. Pa onda pobeda je Kevina. To, znao sam da će se Liv svidati. Ja sam najbolji. A sada hoću koktel. Želim da se osvežim. Naravno, Mila. Dakle, meni treba nož. Dobro je da uvek pri sebi imam ogroman nož da bih rasekla takvu veliku lubenicu. Sočna je, odlično. Sad ću iseći sve na trouglove. Tako je. Savršene kriške, svaka mi čast. A sada treba ohladiti lubenicu. Uradit ću to uz pomoć spreja. Odlično. A zatim ću narendati lubenicu. Da, pravo u čašu. Odlično mi ide. Ispao je voćni led od lubenice. A zatim ću dodati led i sipati vodu. Ostalo je sve ukrasiti i to je to. A
moj koktel je spreman. Wow, bako, ti si super. O, stala je lubenica. A mogu da je pojedem? Hvala, sad ću probati. Ajuj, moje zube. O ne, bako, šta da radim? Sad ću sve popraviti, mili. Ubacit ću par žvaka, gotovo. Eto, uzmi bombone, ne plači. Hvala, bako, najbolja si. O, imam ideju. Sipat ću čokoladne bombone u činiju. Zatim oreo kolači. O da, obožavam ih. I posle ću dodati mlečnu čokoladu. A malo sladoleda također neće škoditi. I konačno mleko. Čokoladno mleko, naravno. Ostalo je da se sve umuti. Eto, ispao je mlečni koktel. Sad ću probati malo. Hej, što je ovo? Kako je teško. Ali ja sam uspeo da iscedim sok iz svake pomoranče. Gotovo. Sada prelivam sok u čašu. Odlično. I stavit ću ga u zamrzivač. Ostalo je malo sačekati. A ja ću uzeti šejker. Unutra ću staviti jagode. A sada treba sve potresti. Tako je! Sa svom snagom. Da, još malo. O, ne, šefe. A vi se pušite već. Zaustavite se. Hvala. Malo sam se zanuo. O da, moj sok od jagode je super. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve nanom. Gotovo. Liv, probaj. O, naravno. Počet ću sa ovom ogromnom čašom. Šta je to unutra? Nešto od jagoda? Super! Meni se sviđa. To stvarno osvežava. Ja sam sve popila i čak nisam ni primetila. A šta je ovdje? O, lubenica. Cool! I pomoranđa je ukusna. A šta je to? O, ne, to izgleda veoma čudno. Ja neću ni da probam. Pobedila je baka. O, pobeda je moje. I ja sam srećna. Hvala, Liv. Volim te. Idemo. Počet ćemo od laganog. Spremite za mene ukusnu tortu. Zanimljiv zadatak. I ove kore su super. Ali ipak ću ih malo popraviti. Treba će mi kore sa rupom u sredini. Tako je. Između kore ću namazati ukusan fil. A u rupu ću sipati keks. Evo ga, ovi kolači vole svi. Odlično. Zatim mi treba nož. Moram odseći krajeve. A zatim staviti marcipan na tortu. Na šta vas to podsjeća? Tako je. Pravim tortu u obliku teglice sa oreo kolačima. Bako, što me gledate? Radite. I ja ću napraviti originalnu tortu. Biće u obliku jagode. A već sam isekla kuglu od kora. Zatim ću je premazati kremom i također staviti marcipan, ali crvene boje. Kakva lepota! A zatim ću napraviti male rupice u koje ću staviti žute bombone. O da, divno! A nakon toga će mi ostati samo da napravim zelene listove. Po meni je to jako slatko, zar ne? Jeste. A ja još ništa nisam napravio. Okej, imam jednu ideju. Ostalo mi je pakovanje od čipsa Lay's. Stavit ću kore unutra, sipat ću krem i zatvoriti pakovanje. Odlično. Da, to je genijalno. Eto, moja torta je spremna. Kako vam se čini ideja, jeli? Ajoj, pa dobro, odlučuje svakako Kimberly. Oho, sve izgleda jako dobro. Za početak ću probati oreo kolači. Jao, šefe, to je zaista dobra ideja. Prvi put vidim ovako nešto. Svaka vam čast. Zatim ću probati Quentinovu tortu.
I ova ideja mi se baš dopada. Čekajte. Ovo je pravo pakovanje. Ne sme se jesti. Ne, to nije dobro. Bako, na tebe red. Divno, obožavam jagode. Bako, ti si pobedila. Čestitam. To, unuka je napravila pravi izbor. Idemo dalje. Sad mi se jedu kokice. Odlično. Za početak treba spremiti kukuruz. Mislim, treba ga skuvati. Zašto ga kuvati? Postoje gotova zrna od kojih se mogu napraviti odlične kokice. Sipat ću sva zrna na tanjir. A sad mi treba fen. Oho, kako je moćan. Sa njim ću zagrejati zrna da bi se pretvorili u kokice. Jao, pazi! Dosta, daj mi taj fen. Zbog tebe su mi uši u tim kokicama. Kako te nije sramota? Očigledno fen nije dobra opcija. Onda ću koristiti aparat za vafle. Treba preliti sva zrna čokoladom, nakon čega uključiti aparat. Da, odlično. Obožavam Nutellu. Ja naravno neću spremati obične kokice. To je dosadno. Imat ću slatke i šarene kokice. Za to će mi trebati Skittles i Marshmallow. Uvit ću to sve u foliju da se ne prospe. A onda ću zagrejati vatrom. To je brzo i efikasno. Svaka mi čast. Sada mogu skinuti foliju. O da, napravio sam šarene kokice u tečnom marshmallowu. Pogledajte. Mislim da je to najbolji način spremanja. Moj kukuruz je također spreman. Izvadit ću ga uz pomoć štapića. Odlično. A zatim moram dobro premazati kukuruz maslacem. A lepota. A šta se to osjeća? Nešto gori. Jao, Quentin, to su tvoje kokice. Skloni telefon. A rekla sam da skloniš telefon. A vidi šta se dešava. O ne, kriv sam. Kako ću to dati Kimberly? Očigledno ću izgubiti. Opet. Nema veze, imat ćeš sreće drugi put. Prijatno. Kako cool. Sve osim ovog. To ne valja, odvratno je. Ali bakin kukuruz ću rado probati. Fuj, to je samo kuvani kukuruz. Htjela sam kokice. Šefe, nemojte me barem vi izneveriti. Vaše kokice izgledaju super. O, da? To je pobednik. Čestitam. To, znao sam da sam najbolji. Svaka mi čast. A sad mi se jedu jaja. Jeste čuli? O, to mogu čak i ja. To je lako. Znam da jaja treba samo ugrejati. Tako da ću ih samo staviti u mikrotalasnu. Sami će se spremiti tamo. Jao, izgleda da nešto nije u redu. Stop. Nadam se da ništa nisam pokvario. Osim jaja, naravno. Uj, kakav smrad. Ne, neću ništa uspremati. Moram smisliti nešto drugo. Naprimjer, što ne bih napravio slatku kajganu od Kindera. Ova jaja sigurno vole svi. A pošto je ovo kulinarski izazov, Kimberly će dobiti samo čokoladu, a igračke ću uzeti sebi. Mislim da je to genijalan plan. A Quentine, prestani da se glupiraš. Dobro, bako. Dakle, da bi čokolada više izgledala kao kajgana, istopit ću je. A umjesto žumanca ću staviti žute M&M's bombone. Ali prvo ih treba odvojiti. Odlično mi ide. Gotovo.
Ja sam genije, zar ne? Ha, svaka mi čast, vidi bako. Bravo, bravo. A ja sečem viršle. Planiram napraviti krug od njih. Da, tako je. A zatim stavljam viršle na tiganj. A u centar kruga ide jaje. Tako je. Kada sve bude spremno, mogu prebaciti cvjetiće na tanjir. Jao, kako dosadno. Moje jelo će opet biti najbolje. Prvo ću odvojiti belance, a zatim dodati jestivu boju. Belisimo. Zatim to sve treba dobro umutiti. O da, ja sam majstor. A sad će mi trebati moj omiljeni tiganj sa 4 dela. U svaki deo ću sipati belance, a gore ću staviti žumanca. Samo pogledajte kako je to lepo. Svaka mi čast. Kimberly, prijatno. Wow, za početak ću probati bakino jelo. Fuj, ne sviđa mi se. A šta je to tako šareno kod šefa? Izgleda zanimljivo. Sad ću probati. Jao, žumance je sirovo. Fuj. A šta je to Quentin spremio? Izgleda čudno. Miriše na čokoladu. Wow, pa to je Kinder čokolada. Prelepo. Quentin, ti si pobedio. Konačno! Znači sad sam i ja kuvar. Cool! Ideja. Želim lubenicu, molim vas, spremite za mene. O, to je lako. Dajte da razmislim. Baka ima odličnu ideju kako pretvoriti lubenicu u pravi voćni užitak. U lubenicu ću staviti puno lepih stvari. Dodat ću kiwi, jagode, ananas i još puno voća da obradujem unuku. Da, tako je. Ostalo je samo razmutiti želatinu u soku od lubenice i preliti voće. Kakav miris! A moram odmah da stavim lubenicu u frižider da se žele stvrdne. Nadam se da je svima jasno da će moje jelo biti najbolje. Prvo ću sipati testo od lubenice u kalup i onda dodati čokoladne kaplice da bih ispekla neverovatne kore za moju tortu. Sljedeći korak je dekoracija. Obojit ću tortu tako da se neće moći razlikovati od prave lubenice. Pogledajte, odlično mi ide. A šta je to? Mirno, i brat je počeo da kuva. Da bih pobedio u izazovu, ispeći ću marshmallow i dodati moj omiljene slatkiše njorc. Tako će se marshmallow ofarbati u boje lubenice. Ja sam genije. Bitno je sve dobro promešati. O da, odlično. Eto, nekoliko sekundi i sve je spremno. O da, ja sam kralj. Bravo, unuče. Hvala, bako. Šefe, požurite, a vreme je da nahranimo malu. Da, prijatno. Wow, dobro ste se potrudili. Ovo je torta u obliku lubenice. Sviđa mi se. Wow, a vidim da je brat napravio nešto zanimljivo. Sigurna sam da je to nešto ukusno. Da, ukus je super. Kakva neobična lubenica sa voćem. Kako se smešno trese. Je li to žele? Wow, oduševljena sam. Ovo je jako ukusno. Jesam ja pobedila? Ne, ja sam bolji, ja sam. Njam, njam. Pobedila je baka. Oduševljena sam. Da, baka je najbolja. To. Šta da nacrtam? Tačno. Oduvek sam htjela da imam macu. Hoćete moći? O, to će biti teško. A ja sam spremna da počnem. Da bih obradovala devojčicu, pripremit ću joj iznenađenje. Prvo ću odvojiti žumanca od belanca, dodati malo šećera i limunovog soka.
Odlično. Sada mogu umutiti belance do sjajne pene. To će biti super šlag. Perfekto. A mogu premazati kore i napraviti ogromnu tortu. A onda ću iseći mačkicu od nje. Oho, kakvu lepu mačku ima šef. A kod mene neka kriva piramida. Jao. A nema veze, a baka uvek ima rezervni plan. Šta kažete na belu čokoladu, a moja unuka je obožava. Prvo treba izmrviti čokoladu, a onda sipati čokoladu u kalup i istopiti je. Odlično mi ide, a zatim je treba zalediti. To je to, kanta može da se okrene. Kako teško. Pa da vidimo kako je moja čokolada. O, sjajno, čokolada se stvrdnula. Odlično. O, zdravo mali, sedi na sto. Danas ćeš mi pomoći da obradujem unuku. Ona jako voli mačke, zato ću joj napraviti tvoju tačnu kopiju od bele čokolade. Najvažnije u ovom poslu ne žuriti, raditi sve pažljivo i s ljubavlju. Ja, unuče. Kako si, bako? Moja maca je skoro gotova. Ostalo mi je samo da je obojem. A umjesto boje ću koristiti čokoladu, šarene mrvice i nutelu. O da, odlično mi ide. Svaka mi čast. Hej, bako, pogledaj ovo. O, svaka čast. Bravo, bravo. Bitno je da se tebi sviđa. O, cica maco, da li ti se sviđa tvoj novi drug? Sad ću ga obojiti. Ja ću koristiti jestive boje. Tako je brže i zahteva manje šećera. O, preslatko. Wow, cool. Da, znam. Ojoj. O, šef je nadmašio sebe. Još par dodira i to je to. Perfekto. Bon appetit. Jao, kako je to uradila? Neverovatno. Prijatno, mala. Wow, kakve slatke i lepe mace. Nadam se da su i veoma ukusne. Probat ću prvo ovu macu. Ne sviđa mi se. Ne sviđa ti se? Kakva šteta. Kakva duša. Sad ću je probati. Tu je bela čokolada, cool. A evo šefove mace. Ajoj, oduševljena sam. Ovo je jako ukusno. Wow. Nabiram ovu macu. Šefe, pobedio si. O da, bravo za mene. A sada želim tortu u obliku lega. Jasno, baka je majstor za to. Napravit ću ti tortu u obliku tvog omiljenog junaka i ukrasiti je kremom. A krem je ispao divan. Sada mogu dodati boje i završiti našeg druga. Odlično mi ide. Jel ti se sviđa? Upravo si. Potpuno sam zaboravila nacrtati oči. Da, tako je mnogo bolje. Šta ste smislili, šefe? Uskoro ćete vidjeti. Prvo ću ukrasiti svoju tortu marcipanom da bi bila savršeno ravna i lepa. A sad je vrijeme da dodam crvene detalje. Eto, ova Lego kocka je savršena. Moja sjajna Lego torta je spremna. Wow, ja također želim da napravim cool desert. Zato je potrebno samo otopiti čokoladu i preliti je u kalup. Da, sad ću je ravno rasporediti i dodati slatkiše. Što više, to bolje. A sad je vrijeme da zamrznem svoj Lego i uradit ću to uz pomoć Mentos bombona. Eto, super. Ja sam završio. Cool. Oho, svaka čast.
mala, sve je spremno. Wow, sjajno! Ovaj Lego čovjek me malo plaši. Nadam se da će biti ukusno. Dobro, sad ću da probam. Nažalost, uopšte mi se ne sviđa. Izvini, bako. Nemoguće. A šefova torta izgleda mnogo bolje. Probat ću. Ekstra. Hvala, mala. Wow, lepota. Tu su još i moje omiljene bombona Skittles. Ovo je savršeno. Ekstra. Jeste čuli? Ekstre! Dakle, moram izabrati pobednika. Dobro, pobedio je brat. Ozbiljno? To, pobedio sam! Još malo i gotovo. Želim tortu. To mi je omiljeni desert. Naravno, draga moja. Sve će biti spremno. Ja, ovi amateri. Kuvati treba polako, bez žurbe. Ja već imam šarene kore za tortu. Prvo će biti crveni sloj. Zatim žuti. Onda zeleni. A zatim plavi. Sastavio sam tortu, sada treba iseći srce od nje. O da, lepota. Želim da torta izgleda savršeno, tako da ću je pokriti slojem zelenog marcipana i ukrasiti sirupom sa ukusom Skittles. O da, obožavam ove sirupe. Da, to je to. Moja torta za Sofi je spremna. I ja sam već sastavila tortu. Imat ću čokoladnu tortu, jer znam da mala Sofija obožava čokoladu. A volela bih da stavim voće na tortu, ali neću. Treba smisliti nešto zanimljivije. A na primjer, mogu ukrasiti tortu Nutellom i M&M's bombonama. Sofija obožava ove slatkiše. Odlično, Nutellu sam sipala, a sad ću dodati šarene bombone M&M's. A gotovo. Dakle, sada treba ukrasiti tortu. Čekajte, a gdje je Nutella? Hej, ko je potrošio svu Nutellu? I M&M's. Ostala je samo bombona? Ozbiljno? Jao, prokletstvo. Dobro, pošto mi je baka ukrala slatkiše, ja ću uzeti njene bobice. A vrati mi maline? Dobro, uzmi. Dakle, gdje sam stala? O, tačno! Treba staviti maline u blender, sipati mlijeko i promešati sve. O, da. Napravila sam slatku glazuru od malina. Sipat ću je u balonu s pomoć levka. Gotovo. Sada moram staviti to u tortu i pokriti sve kremom. To će biti iznenađenje za Sofiji. Da. Odlično mi ide. Sada okrećem tortu na stranu. Tako je. A gore ću sipati medeni žele sa ukusom hubabube. Jao, kako lepo. Sipat ću je šarene konfete. I to je to. Završila sam. Wow, svaka vam čast. Jedva čekam da probam. Sve izgleda tako lepo. Želim da počnem od ove zelene torte. Odseći ću pače. Wow, šarene unutra. I ukus je super. A sada želim odseći pače čokoladnog srca. Ne mogu da verujem. Ova torta je čokoladna. O da, obožavam čokoladu. Ostala je posljednja torta. Šta je to? Kakvi su to krugovi? Šta ću mi? Sad ću ti objasniti. A možeš osvojiti roze medu? To je lako. Sad ću pogoditi cilj. Ogo! Je li to glazura? Super! Hoću da probam. Wow! Neverovatno! Oduševljena sam. Bravo, Sofi. Uzmi svog plišanog medu.
kako mekan. Hvala, sestro. Ti si pobedila. A šta? Da, pobeda je moja. Tako sam gladna, a želim jaja. Jeste čuli? A naravno, draga, za tebe sve što poželiš. Odakle da počnem? Dobro, napravit ću klasična jaja. Razbit ću jaja u tiganj, a pored ću ispržiti slaninu. To je to. Stavljam sve na tanjir, a od pržene slanine ću napraviti uši. To je to. Bravo, svaka čast, Miley. Ali moje jelo će biti bolje. Dakle, već sam skuvala jaja. A sad ga treba očistiti od ljuske. O da, svaka mi čast. A zatim treba preseći jaje na pola. Na jednu polovinu ću staviti krem od žumanca. Da, tako je. Stavljam kapicu od jaja. Ubacujem oči od marcipana i usta. To je to. Napravila sam slatke piliće. Divno. Kako slatko. Izvinjavam se. Dakle, nastavljam da kuvam. Treba izvaditi žumanca. A sada kuvana belanca ubacujem u obojenu vodu. Kuvana žumanca treba izgnječiti viljuškom. A sada i njih treba obojiti. Da. Odlično mi ide. Imat ću punjenje različitih boje. A sada punim kuvane jaje. O da, pogledajte, zar to nije genijalno? Ukrasit ću sve zelenilom i to je to. Oho, šefe, to je originalno. Sophie, prijatno, draga. Wow, kako cool. Sve izgleda baš lepo. Osim ovog. Pa dobro, probat ću. Dakle, odseći ću pače. Miriše baš lepo. Pa, može da prođe, ali previše obično. Jesu to šarene jaje? Nikad to nisam jela. Cool, sviđa mi se. Kako slatko. To su pilići. Ko je spremio takvo čudo? Odmah ću vas pojesti. Prelepo. Veoma ukusno. Njam, njam. Unuko, šta radiš? O, da, oduševljena sam. Sophie, nemaš srca. Odmah se zaustavi. To je ludo ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Pojele svako pile. O ne. To je bilo super. Baka je pobedila. Šta vam je? Baš ste čudni. Nacrtala sam kokice. Hajde, čekam vaše jela. Važi. Za početak treba sipati aparat za kokice zrna kukuruza. Da, toliko će biti dovoljno. A sad ću dodati Skittles unutra. To će biti jako ukusno. Ostaje samo uključiti aparat i čekati rezultat. O da, to radi. A zelena kokica? A veštačke boje nisu zdrave. Ideja. A mogu napraviti šarene kokice od prirodnih boja. To će biti brokoli. Dakle, stavit ću ga u blender i izmrviti. Da, gotovo. Sada sipam zrna u tiganj. Toliko će biti dovoljno. A preko sipam pire od brokolija i zatvaram poklopcem. Ostaje samo čekati. Brokoli, bako, to je velika greška. Želim da napravim za Sophie veliki buket.
Biće oduševljena. Treba staviti kokice na štapić. O da, to će biti najlepši i najukusniji buket u njenom životu. Jo, kokica od brokolija, a buket od kokica. Zašto sve tako komplikujete? O, čekajte, zašto moje kokice još nisu spremne? Shvatam. Treba pojačati temperaturu. Tako je, uključila sam na maksimum. O, ne. Ipak sam pretjerala. Eto, sad imam puno zagorelih kokica. Spremate predugo. Želim kokice. O, završili ste konačno. Odakle da počnem? Šta? Crne kokice? Ne želim ih jesti. Uj, ne želim čak ni da pipam to. Bolje da sklonim to. Odlično. Dakle, probat ću ove zelene kokice. Izgledaju super. Kako odvratno. Kokice su sa ukusom brokoli. Sklonite to. Oho, ne mogu da verujem. Ovo je buket od kokica. Miriše kao Skittles. Izvadit ću jedan štapić. O da, to je baš ono što sam htjela. Šef je pobedio, čestitam. Da, pobeda je moja. Yeah, baby!